se mi to pripremamo za put, šta radimo kako bi zdravlje naše porodice bilo na najvišem mogućem nivou tokom putovanja i kako bismo predupredili sve moguće neželjene momente. Svakako da pre svakog puta se na internetu raspitamo o zdravstvenoj situaciji zemlje u koju idemo. Zatim, 10 dana pred put Sofiji krenemo da dajemo probiotik i multivitaminske gumene bombone koje su jako ukusne i ona ih voli, tako da to je ono što radimo pred sam put. Eventualno ponekad joj dajemo i sirup za imunitet, ali to je ono što je osnovno, znači 10 dana pred put. Tokom samog puta damo joj ove lizalice na bazi džumbira, kako je ne bi bilo muka, kako bi što bolje podnela samo putovanje. Sada što se tiče putne apoteke, pored toga što nastavimo da joj dajemo probiotike i multivitamine, ono što nosimo u slučaju neke dijareje, to je ova smekta, ona je proizvod koji se razmuti u vodi na bazi gline i služi da reguliše stomačne tegobe, i prašak za rehidrataciju koji se takođe razmuti u vodi i služi da prosto rehidrira dete u slučaju nekih dijareja. Ono što uvek nosimo je ovaj Marissimo sprej za nosić. On nam služi za prosto svakodnevno održavanje higijene nosića kod deteta. Znači to koristimo pred spavanje svake večeri, bez obzira na to da li postoji ili ne problem, prosto to je stvar higijene. Takođe nosimo sprej za nos koji koristimo u slučaju zapušenja nosića. I, samo da vidim, sirup u slučaju kašlja, znači ako se stvari iskomplikuju, time je ovaj deo pokriven. Takođe, uvek sa sobom nosimo toplomer, sirupe na bazi paracetamola i ibuprofena, kao i čepiće na bazi paracetamola. To su proizvodi koje koristimo u slučaju visoke temperature. Pretpostavljam da svaka kuća koja ima dete to ima, zna kako se koristi. Zatim, mi povremeno imamo problema sa alergijama, nosimo sirup za alergije svuda sa sobom. Takođe, nosimo povidon jod i sprej koji je antiseptik za kožu, nosimo kompresice, Hansaplast, koji su tu za slučaj nekih povreda na koži. Takođe, nosimo sprej protiv uboda insekata i gel koji treba da ublaži ujede insekata koji se maže na kožu. Gde god idemo, u koje god doba godine sa sobom nosimo kremu za sunčanje sa visokom UV zaštitom. I ukoliko idemo na more, ponesemo sprej za uši. I to bi bilo to što se tiče naše putne apoteke. Uvek sa sobom nosimo zip kese u koje stavljamo ove sirupe. Takođe, mi Sofiji dajemo sirupe špricem, tako da uvek ponesemo sa sobom i špric za tu svrhu. Takođe, ono što uvek odradimo pred put, uvek kupimo putno osiguranje, zdravstveno osiguranje, i prosto ovo su stvari koje mi sami možemo da pokrijemo, a u slučaju bilo kakve komplikacije, bilo kakve ozbiljnije situacije, svakako da bismo otišli kod lekara, i to bi bilo sve. Znači, ovo su stvari sa kojima mi pokrivamo neke
osnovne manje probleme. Generalno, kad god krećete na odmor, poenta je da naravno ništa od toga se ne iskoristi, ali dobro je i treba uvek imati sa sobom za, eto, ne daj Bože. Toliko od nas za sad, veliki pozdrav, nadam se da vam se dopalo, da će vam pomoći pri pakovanju vaše putne apoteke. Ako vam se video dopao, zapratite nas. Toliko za sad, veliki pozdrav, ćao! Ćao, tata! Bravo! Čekaj da ovo namestim.